Spremna sam da počnem, jel nemaš ništa protiv Mija? Kakvo neprijatno iznenađenje. Žao mi te, Suzy. Mrzim ljuto, uvek mi postaje loše od njega. Prestani da se smiješ, Mija. Bolje pogledaj šta je kod tebe. Kinder ja, kakva sreća. Obožavam čokoladu. Mislim da nema ništa ukusnije na svetu. Suzy, zatvori usta i pomeri se. Ali što da radim? Ja ne želim da jedem ovu ljutu papriku. Možda će čokolada sve ispraviti i onda će ona biti ukusnija? Morat ću to da proverim. Sekund, neću da žurim, imam bolju ideju. Što to radiš? Ne smiješ samo da poližeš čokoladu. Treba da pojedeš sve. Znala sam da nećeš dozvoliti. Dobro, vidi. Lako ću ovo uraditi. Neću se čak ni oznojiti. O ne, unutra kao da je počeo požar. Izgleda da će ovdje trebati dobra zaštita. Ne mogu više da izdržim. Gorim! Jel bi mogla da dišeš vatrom na drugu stranu, Suzy? Izvini, ne kontrolišem se. Hitno treba nešto da popijem. O da, ovako je mnogo bolje. Kakvo olakšanje? Nije valjda da se sve završilo. Odlično. Zašto se smeješ? Svo lice ti je pokriveno džađom. Nadam se da je ovako bolje. Samo ne ovo! Moje čokoladno jaje se istopilo. O ne! To je spalo slučajno, iskreno. Kakve ima veze? Sada svejedno ne može ništa da se ispravi. Oho, poklon je ostao ceo. Super. Vidi, ovdje je još jedno Kinder jaje. Cool. Ovo je prava sreća. Treba da skinem sa njega omotač upravo sada. Ovako je mnogo bolje. Mogu da probam. Joj, malo da zaboravim da umočim jaje u čokoladnu fontanu. Sigurna sam da će ga to napraviti još ukusnijim. Daj meni. Nemoj ni da sanjaš, Suzy. Pokvarila si jedno čokoladno jaje. Ovo nećeš dobiti. Cicija? Nova jela, cool. Hajde da ih otvorimo zajedno. Vidi, to su popiti. Izgledaju super. Ja želim prvo da se poigram sa svojim. Čudno, dugmat se ne pritiskaju. Ništa ne razumem, nije valjda polomljen? Ne znam. Probaj da pogledaš bliže. Jao, probušila sam ga. Sad je ovdje rupa. Sve ovo veoma čudno. Usput, moj popit tako ukusno miriše. Probat ću da ga liznem. Ovo je gumene bombona. Kakvo lepo iznenađenje. Sigurno i moj popit može da se jede. Zašto ne mogu da zagrizem? Suviše je tvrd. Joj, kako boli. Udarila sam sebe po licu. Sljedeći put nećeš sve stavljati u usta. Izvini, nemam vremena da se ometam. A vreme je da se zauzmem svojom marmeladom. O da, čokolada ga je napravila još lepšim. Božanstveni ukus. I ja bih htjela, Mija. Daj mi barem malo pače. Ne. Eto, znala sam. Morat ću samo da sedim i da igram. Stop! Izgleda da sam nešto smislila. Probat ću da zalijem svoj popit čokoladom. Sigurna sam da može da ispadne nešto dobro. Hej, gdje ćeš ti, Suzy? Treba da stavim ovo u frižider da bi se čokolada stegla. Ovako, odlično. A sad ću malo sačekati. Mislim da je gotovo. Može da se vadi. Sjajno. Čokolada se stvrdnula. Uskoro ću moći da probam. Gde si bila, Suzy? Sad ćeš sve shvatiti. Sipala sam u svoj popit čokoladu i stavila sam u frižider. Vidi kakva mi je tabla ispala. Ovo je prelepo. Mislim da se može još dodati čokolade. Gotovo. Vreme je da probam. O da, prelepo. Čokolada se topi ustima. Ne sumnjam da je ukusno. Hoćeš mi dati da probam? Znala sam da nećeš, Cicio. Nema veze, sve jedno ću dobiti svoje. Izvini, Suzy, ovaj pop-it je sada moj. O, kako su prijatni dugmići. Želim non stop da ih pritiskam. Zavlači. Ne mogu da prestanem. Nije lepo da uzimaš tuđe? Tebi svejedno ne treba ovaj pop-it, daj ga meni. Šta si uradila? Mija, pocepali smo ga. Suzy, gde si? Jao, popit je pokvaren. Nije trebalo da ga uzimaš. O, polovina također nije loša. Možda si upravo. Da, cool, radi.
Jedva čekam da otvorim. Onda napred. Je li ovo klip kukuruza? Možda će se tebi više posrećiti. Gledaj. To je sladoled na palici. Bila si u pravu. Zašto život nije fair? Ja bih voljela da budem na tvom mestu. Mogu da te poslužim. Hvala. Što radiš, Mija? To nije smešno. A ja mislim da jeste. Samo sam htjela malo da se zabavim. O, prelepo. Savršeno se slaže sa čokoladom. Ispao je pravi sladoled. Bilo bi lepo osjetiti taj ukus. Mislim da sam već rekla da mogu i bez tvoje pomoći. O, da, dobro mi ide. Mogu da učim ljude kako da jedu sladoled sa čokoladom odozgo. Mislim da bi bila bolja od tebe u tome. Božanstveno. Zar ti se ne čini da je ovdje malo hladno? Ne mogu da se pomerim. Hej, šta je sa tobom? Mija? Čudno, nikakve reakcije. Zaledila se? Pa je odlično. Mogu da probam sladoled? Sad me sigurno niko neće sprečiti. O, ovo izgleda prelepo. Veruj mi, Mija, mogu da se nosim sa sladoledom kao i ti. Naučit ću te ja pameti. Jel mi se učinilo ili si nešto rekla? Izvini, ništa ne razumem. U redu, sad ću te ugrejati. Sigurna sam da će mi Brenner pomoći. Pa, kako si, Mija? Jel ti postaje bolje? O, dobro je, ponovo mogu da se pomeram. Hvala, Suzy, spasila si me. O ne, moj sladoled. Pojela si ga. Mislit ćemo da je to mala nagrada za pomoć. Jel tako? Onda ćeš morati da pojedeš ovu kukuruzu također. Možda će čokolada učiniti je ukusnijom? Sad ćemo to provjeriti. Da, nije loše. Fuj, a sada već nije nešto. Osjetila sam pravi ukus. Šta si zamislila, Suzy? Sjetila sam se da od kukuruze može nešto da se napravi. Zato će mi trebati zrna. Sve ostalo može da se baci. Ali šta će ti ganj? Nije valjda da još nisi shvatila? Želim da napravim kokice. A za to zrna moraju kako treba da se ugreju. Joj, lete mi pravo u lice. To nisam predvidjela. Eto, moje jelo je gotovo. Cool, to je odličan plan. Znala sam da će ti se svidjeti. U ovom obliku volim kukuruz mnogo više nego ranije. Jedino što nedostaje je slatka glazura od čokolade, ali to ću odmah popraviti. O da, prelepo. Sad je moje jelo potpuno spremno i može se probati. Nema sumnje da je ukusno. O da, fenomenalno. Želim još. Suzy, podsjetit ću te da smo mi najbolje drugarice. Pa šta, sad treba da te poslužim? Pa dobro, hvataj. Ali ti mašaš usta. Ciljaj bolje. Ništa ne mogu da uhvatim. Izvini, imam loš vid. Ti čak ni ne pokušavaš da pogodiš. Jednostavno sam se umorila. Daj mi kokice. Poješću ih bez tvoje pomoći. Zapravo one su moje. Daj mi. Eto, prosula si sve. Treba brže hvatati ustima. Cool. To nije fair. A ja mislim da je sve fair. Kokice meni, a kanta tebi. Super, nova hrana. Ovog puta ja hoću da budem prva. O, Coca-Cola, cool. To je tačno. Posrećilo ti se. Pitam se šta si ti dobila. Brokoli? Samo ne ovo. Ja hoću Coca-Colu. Ha, gubitnice. Nemoj da mi se smiješ, Mija. Šta ti je, uopšte se ne smijem. Samo se radujem svom uspehu i zamišljam kako ću sad piti kolu sa čokoladom. Hajde da ne gubimo vreme. O, da. Kakav osvežavajući ukus, super. Vreme da doživim nešto novo i da dodam čokoladu. Nema sumnje da će ona moje piće učiniti još boljom. Sjajno, flaša je ponovo puna. Ali zašto ništa ne curi? Izgleda da je piće postalo previše gusto. Nema veze. Uspeću. Hajde. Šta je to? Promašila sam i nisam pogodila usta. Jo, moje lice je prljavo. Kako si trapava? Svima se dešava, ništa strašno. O, kako je to ukusno. Spremna sam sve da poližem. Wow, izgleda da je to stvarno mnogo dobro. Posluži me. Pa ne, imaš brokoli. Hajde. Hvala što si me podsjetila. Nikad ti ovo neću zaboraviti.
Kupus toliko smrdi da treba hitno da ga prelijem čokoladom. Fuj, u ovoj situaciji ni ona nije pomogla. Jednostavno odvratno. Ovo nikad nikome ne bih preporučila. Ne pokušavaj da me sažaljevaš. Morat ćeš da završiš ono što si počela. Ako tako insistiraš, u redu. Ali veruj mi, ništa dobro od ovoga neće biti. Mamice, plašim se da ovo stavim u usta. Bolje da to uradim brzo. Možda tako neću imati vremena da osetim užasan ukus. Jao, i dalje odvratno. Jadna ja. Ostalo još mnogo. Treba da požurim. Iskreno rečeno, čak mi te je malo i žao, Suzy. Ali to ti neće smetati da me teraš da radim ono što neću. Takva su pravila, prestani da plačeš. Gotovo, to je bilo posljednje pače. Jesi zadovoljna? Oho, kod tebe stomak kao u nilskog konja. O ne, sad će nešto da bude. Suzy, stani. Fuj, ugušit ću se. Izvini. Ajde, sigurno ću imati sreće. Ajde, aparat, nemoj me izneveriti. Želim nešto ukusno. Skittles, da. Sreća je danas na mojoj strani. I meni se mora posrećiti. Želim nešto ukusno, da bi mi Mija zavidela. Hajde, molim te. Šta? Rana za mačke? To nije ono što sam očekivala. Tako ti treba. Ne, dobit ću nešto ukusno. O, magično dugme. Hajde da pritisnemo. Jo, šta se dešava? Evo mojih gostiju. Drago mi da vas vidim u challenge-u. Pa, vreme je da pritisnete dugme. Ja biram naranđasto. Odličan izbor, Jennifer. Šta je na tabli? Nutella. Da, stvarno ti se posrećilo. Dobila si celu kantu Nutelle. I to je sve tvoje, Jennifer. Jao, kako lepo miriše. To je Nutella. Ovaj ukus neću pomešati ni sa čim. Sipaj više, klon. Nemoj da se stidiš. Kako god kažeš, sipao sam sve. Ups. Jao, nešto mi je palo na glavu. Aha, to je kanta u kojoj je bila Nutella. I izgleda da je to znak da Nutella nema više. Ako je baksus Jennifer dobila takvu ukusnu hranu, onda ću ja sigurno imati sreće. Wow, pravo si, Mija. Dobit ćeš marshmallow. Imam veliko pakovanje. Sigurno nećeš ostati gladna. Wow, kiša od marshmallowa. Želim da je hvatam ustima. Uspela? Wow, dobila sam odličnu ideju. Jennifer, daj mi obraz. Mija, šta to radiš? Ma daj, nemoj se derati. Razmisli sama, kako je moguće jesti marshmallow bez Nutelle? To si dobro izmislila. Wow, Mija ima celu kutiju marshmallova. Možda će i meni dati malo. Mija, ćao, dugo se nismo vidjeli. Daj mi malo. Hoćeš marshmallow? Šta da ne, izvoli. Hvala. Jo, šta to radiš? Ništa ti neću dati. Ovo su moje marshmallove, što znači da ću ih sama pojesti. Cicija. Pa dobro, dobit ću svoje marshmallove. Ne želim da te uznemiravam, ali na ekranu uopšte nije marshmallow dušo. Jo, šta je to? Moja glava? Pazi! To sigurno nisu male mekane marshmallove. Stvarno? Toaletni papir? Pa dobro, to je odlična prilika da se osveti mi. Naučit ću je pameti. Jo, šta se dešava? Da li je to toalet papir? A šta je to na njemu? Treba da paziš na svoju hranu, Cicio. Sad sam sva u tome. Želim da se istuširam. Nikakvog tuša, draga. Samo ti i dugmat. U redu, pritisnut ću 2 odjednom. Volim aktivne goste. Med sa brašnom. O, da, Mija, to će biti spektakularno. Skidam poklopac. Idemo. Jo, nešto teče na moju glavu. Nešto mnogo slatko. To je med. Dobro je, volim ga. Drago mi je da si zadovoljna. A sad najbolji deo. Super. Ne mrdaj. Jao, sad se nešto sipa na mene. Nešto belo. Je li to sneg? Ne izgleda tako. Brašno. Pogodila si. Uživaj.
U čemu po tvom mišljenju ja treba da uživam? Ne znam ja, ali izgledaš sjajno. Manje priča i više radi, Jennifer. U redu, ovo roze dugme izgleda bezbedno. I dobila si ukusne kuglice unicorn. Čestitam. Wow, već osjećam njihov ukus. Pa onda neću da te mučim. Otvori usta. Prelepo. Uživaj, dušo. Sreća te može napustiti u svakom trenutku. O, znam. Imam kantu od Nutelle. Mogu skupljati kuglice u nju. I bit će ih mnogo udobnije jesti tako. O, prelepo. Ne mogu će stati. Pa, Jennifer, drago mi je što si zadovoljna. A da bih bila još srećnija, dodat ću nešto. Što hoćeš? Shvatam. Mleko, naravno. Cornflakes se jede sa mlekom. Vrlo pametno, Jennifer. Eto, sasvim druga stvar. Stavit ću kantu da se puni. A dok čekam, mogu i ovako da ih jedem. Prelepo. Hej, Klon, a šta je sa mnom? Vidi, pritisnula sam dugme. Brže mi baci slatkiše. Žao mi je da ti kažem to, Mia, ali pseća hrana se teško može nazvati slatkiš. Ali sigurno će biti zabavno. Fuj, kakav smrad. Nisam očekivala to. Dosta više. Prekini. Ne želim više da igram tvoje igre, Klon. Sve dok si u toj kutiji, Mia, igrat ćeš po mojem pravilima. Čim izađemo odavde, bežiš to dalje? A joj, na šta ličiš, Mia? U redu, pritiskam dugme. Biram odmah 2. Hrabra odluka. I kao svaka druga odluka, ona ima svoje posljedice. Na ekranu je moja omiljena kombinacija. Počećemo od jaja. Jo, kako boli. Je li to kamenje? O ne, to su sirova jaja. Jo, koji sam baksus. Pravo u lice. Jennifer, kako se osjećaš? Ako se sjećaš, pritisla si 2 dugmeta. Što? To nije sve? Ne, sad ide perje. Jo, perje, koliko ih ima? Da, sreća me je stvarno napustila. Sad ličim na kokošku. A vidiš šta si mi uradio, Klovne? Izgledaš prelepo, Jennifer. Zašto se smiješ, mala? Pritisni dugme, hajde. U redu, neka bude ovo. Wow, to je prava sreća. Tabasco, Mia, pazi se. A usta bolje ne otvaraj. Pa, hvala na savjetu. Mogao si samo da ne sipaš ovaj sos na mene? Takva su pravila, Mia, nisam ja kriv. Izgleda da je prestalo. Jao, ali ipak mi je ušlo u usta. Gorim. Neverovatno. Jao, u pomoć. Klon će se ispržiti. Pa nisi trebao da polivaš ljude ljutim sosom? U redu, Mia, pomoći ću ti. Stavit ću odelo, sad sam kao pravi vatrogasac. Vreme je da ugasim taj plamen. Hvala. Sad sam sva mokra, ali barem ne gorim. Odlično. Mislim da je challenge uspeo. Jao, Barbara je imala sreće, dobila je ceo tanjir kokica. Nick ima malo manje, ali je svejedno zadovoljan. Ali Julie nije imala sreće, dobila je samo 1 kokicu. Julie, počinješ. Imam ideju. Sad ćete sve vidjeti. To mi treba. To je bilo brzo i baš ukusno. Super, ja sam sljedeći. Sad ću brzo spremiti ove kokice. Jao, Nick, nisi pričao nam da si kuvar. Zapišite recept. Uzimamo cigan i sipamo u njega zrna kokica. Čekamo nekoliko minuta i uživamo. Jao, kakva eksplozija, devojke, pazite se. Jao, Nick, ovo je zaista moćan recept. Ja imam svoj način spremanja kokica. Mešamo kolu sa tabasco sosom i dajemo to najboljem prijatelju. Šta je to? Zašto tako peče? Jao, kako ljuto. To mi treba, hvala mi. Ljuto, mnogo ljuto. Kako ukusno. Jao, koliko Barbara i Nick imaju žele očiju, ali Jane je dobila samo 1. Tako malo. Gubitnica. Nikako nisi primetio, Julie nije raspoložen za šale. Eto ti.
Zašto se odmah tučeš? Morat ću da ti se osvetim. Nik, šta si opet izmislio? Jel to sipaš kečap u oko? Fuj, kakav užas. Julie, ako hoćeš, možeš pojesti moje oko. Šta? Da li je to stvarno tvoje oko? Da, uzmi. Jao, skloni ga od mene. Barbara, pazi se, pojela si nikovo. Spasit ću te. Pazi. Šolja mirisne kafe, to je sve što je potrebno za lepo jutro. Čekaj, šta je to? Oko. Jao, koji ste više lipđije. Sad je red na mene. Kako ukusno, spremna sam da ih jedem do kraja života. Kakav apetit. Sad ja. Uključujem turbo režim. Ukusno. Al, Nik, pojeo si sve odjednom. Hoćeš li dati malo devojkama? Tako su gladne. Barem jedno oko, molimo te. Ne, moji su. Nik, ne smiješ jesti toliko žele oči odjednom. Kasno je, sada možeš da vidiš sve pravitove devojaka. Oj, neću pojesti toliko. Sklonite ih od mene. Samo jedno, poješću ga. Šta je to? Deco, smirite se, možete vi to. Ja ću biti prva. Barbara, to je seme, ne treba ga jesti, treba ga posaditi. Pazite se. Barbara, pazi šta radiš. Sad ću te posaditi. Hajde, rasti. Zašto ne raste? Barbara, treba malo da sačekaš. Daj mu vremena da poraste. Ja ću biti prvi. Bitno je pojesti brzo da ne bih osjetio ukus. Jao, to je odvratno. Hitno moram da popijem nešto. To će biti taman. Pozajmit ću to. Moram da zalim svoj cvet. Zemljotres. Sakrivajte se svi. Ne bojte se, to je seme Barbare, poraslo je. Sad Barbara ima svoje brokoli. Tako ti treba. To je odvratno. Mrzim brokoli. Strašno. Barbara, trebalo bi da se umiješ. A ti bi trebalo da pojedeš brokoli. Ne, samo ne brokoli. Iako imam jednu dobru ideju, pogledajte, hobotnica je tamo. Julie, da li znaš da će svi prevaranti biti kažnjeni pre ili kasnije? Pogotovo što je Nik već pripremio kaznu za tebe. To je bilo ukusno. Posluži se još. Ne, to je odvratno. Nadam se da više nećeš varati. Jao, pomfrit, svi su oduševljeni. Jer je pomfrit mnogo lep. U stvari ne, Julie je tužna. Dobila je samo jedan mali krompirić. Tako ukusno. Ali premalo. Želim još. Sad sam ja. Barbara, pozajmi mi par krompirića. Šta? Pa barem jedan. Naravno, uzmi, izvoli. Jesi mi stvarno poverovala? Jel tako? Pazi se, sad ću te ja. Julie, napraviti ljud kečap, to je baš žestok prank. Jao, kako ljuto, sva gorim. Što sam ja kriv? Tako vam mi treba. Barbara, moraš da se ohladiš sa nečim, ali ne sa kečapom. Dobro mi je. U redu. Dosta mi je toliko kečapa. Nik, pazi na svoj pomfrit, inače ti ništa neće ostati. Šta? Vrlo ukusno. Hvala, Nik. Pojela si mi pomfrit. Eto ti. Nik, nemoj da se ljutiš, sljedeći put ćeš da paziš. Jao, koliko Pringles. Blago, Niku. A Barbara ima kulu od čipsa, to je super. Jadna Julie, dobila je najmanje. Tako malo. Sad ću to popraviti. Tako je bolje.
Baš je ukusno. Nik, šta si se ukočio? Jedi. Šta? Neće da se otvori. Pazi, nemoj zube da slomiš. Za takav slučaj imam testeru. Pazi, nemoj nas da zakačiš. Samo par pokreta i pakovanje je otvoreno. Pogledajte. Niko otvori usta široko, čips već leti kod tebe. Konačno. Kako ukusno. Pazi, Nik, sagni se. I uj. Nik, jesi li dobro? Očigledno nije. Pa nema veze, ja ću početi da jedem svoj čips. Jo, Barbara, imaš baš dobar apetit. Pazi gde bacaš. Kako ukusno. Šta sam propustio? Niko, stani bolje pod stolom. Barbara je napravila ovdje bombardovanje. Julie, pazi se. Neće da ponavljam svoje greške. Jo, pripremila si se, a Nik nije. Pazite, ide gradnja. Barbara, drži tu kulu bolje. Aha. Uspela je. Šta se desilo? Julie, opet nisi imala sreću. Dobila si samo jednu bombonu. Za razliku od tebe, Nik. Imaš ceo tanjir Skittlesa. Jao, a Barbara je dobila najviše. Samo jedna bombona, još je tako mala. Tišina. Imam ideju. Julie, nisam sigurna da će to uspeti, ali svejedno probaj. Jao, ovo je super. Tako je bolje. Jao. Kako ukusno. Oduševljena sam. Spremna sam da jedem ovu bombonu za uvek. Nik, sad ti. Gledajte kako umem. Wow, svaka ti čast. Ali trebalo bi još malo da vežbaš. O ne, moj Skittles. Nema veze, znam ko ima još mnogo bombona. Ne sumnjam da će se Barbara svidjeti ova ideja. Bitno je da ne primeti. Skloni ruke. To je sve moje. Od koje bomboni da počnem? Od ove ili ove? Ne, hoću ovu. Ne mogu da odlučim, to je tako teško. Znam. Šta je to? Lutrija koja će mi pomoći da odaberem boju. Otvaramo. Dođi ovamo. To mi treba. Zelena, počeć od nje. Ok. Kako ukusno. Obožavam Skittles. Želim da probam sve ukuse odjednom. Pitam se šta je ovdje? Šta je to? Jao. Wow. To je ogromna bombona Skittles. Kako je velika i vjerovatno mnogo ukusna. Tako je, baš je lepa. Opa, ovdje ima iznenađenje za nas. Devojke, stavljajte ruke, ima dovoljno za sve. Opa, Twix, odlično. Svi jedva čekaju da izazov počne. Ok. Ja sam prva. Pazi malo. Imam ideju. Jao, poštedi nas. Julie, pazi malo. Sad ćeš nas sve iseći. To je to. Ups. Kako ukusno. Mogu to jesti do kraja života. Julie, sva si se umazala, moraš se umiti. Ja sam sljedeća. Jao, skinula si omote baš brzo. Super. Kako ukusno. Ali nešto nedostaje. Toplo mlijeko, to mi treba. Jo, to je pravi čokoladni koktel. Savršena kombinacija. U redu, sad sam ja. Opa, napravio si zitak štapića. Sad ću ga ponovo izgraditi. Gde su moji građevinski materijali? Nutella, to mi treba. Napravit ću neboder od Twixa.
Ник, nisi trebao ostavljati devojke sa svojim štapićima. Jao, šta se dešava? Ne. Nik, jesi se udario? U kacigi sam.